Svi građani od 18 do 65 godina mogu danas da se prijave online za 100 evra. Šta o tome misle naši građani, pitali smo ih u anketi. Čitao sam ujutro na sredstvima informisan sam. Da li ćete se prijaviti? Obavezno. A koliko vam znači, koliko će vam značiti? Pa znači mi u ovoj situaciji, kome ne znači. Ne znamo gde prvo da ih potrošim. Da li ste se prijavili? Nisam još. I žurim neke obaveze, završavam neke. Pa kad završim posle, kući kad dođem. A koliko će ti značiti tih 100 evra? Pa, dosta. S obzirom kakvo je stanje, je bilo dosta. Niste znali? Za danas ne. Evo, danas je počela. Da li vas to raduje? Pa, donekle. Prijavit ćemo se onda. Dobro, a na što ćete potrošiti? Šta vam najviše treba u ovom trenutku? Pa, eto, platit ću račune koji su se nagomilali ovih meseci. Jeste znali da je danas počela prijava za 100 evra? Ne, nisam. Da li ćete znači da ćeš se prijaviti? Pa, verovatno da. Na što ćeš potrošiti? Ne znam stvar. Počela prijava za 100 evra? Nismo. Da li ćete se prijaviti? Pa, zašto da ne? Na što ćeš potrošiti novac? Pa ne znam, provod, tako to, možda neke patike, tako nešto slično. Prijavit ću se, a novac ću verovatno da sačuvam za neke druge prilike. Pa još uvijek razmišljam, ne znam. Iz kog razloga? Pa, tako, ne znam. Ali dobro, nije malo tih 100 evra? Pa nije malo sad, to nekome mnogo znači, nekome ne znači ništa. Hvala, ne treba meni, neću uzeti. Znači, da li ćete se prijaviti? Naravno, naravno, znači. Znači, potrošiti 100 evra? Pa ne znam, vidjet ćemo kad ih dobijemo. Svi građani koji se online prijavljuju potrebno je da unesu broj lične karte, matični broj i da izaberu banku preko koje žele da im se isplati novac, bez obzira na to da li imaju otvoren račun ili ne. Izuzetak imaju penzioneri i primaoci socijalne pomoći koji su automatski prijavljeni za isplatu novčane pomoći koja počinje od 15. maja. Što se tiče prijave za 100 evra preko portala, ona će trajati do 5. juna, a isplate će ići sukcesivno na svakih 5 dana.